Dobrodošli u čarobnu kuhinju. Danas ću pripremiti posni Figaro. Za to će mi biti potrebno 300 grama šećera koji ću upržiti. Evo, šećer se topi. Ne mešam ga, nego samo ovako. Kada je šećer dobio ovako lepu zlatnu boju, dodat ću 4 kašike pekmeza od kajsija. Sada mešam. Dodam 1 margarin i mešam dok se margarin ne otopi. Smanjim vatru i mešam polako. Margarin se utopio. Sada dodam 200 grama seckanih oraha, i 200 grama mlevenog keksa, posnog. Ja sam stavila plazmu. Fil je gotov, koji sekund da se prohladi, ne treba više od 2-3 minuta i može da se filuje. Fil se malo prohladio, malo, baš da nije ona vrelina kao kad skinete sa plotne. 1 list oblande presečem na pola. I to lepo rasporedim. Evo, fil sam poravnala i sada dodajem drugi list oblatne. Ovako okrenem. I stavimo ovaj kalup. I gore nešto stisnem. Neke knjige ili nešto. Stavim papir. Sada ide na hlađenje. Figaro se ohladio, sada sečem. Na Figaro neću stavljati glazuru. Evo ovako sam podelila na 3 dela. Evo, Figaro isečen. Kad nema glazure, onda može da se poređa kako hoćete. I ovako, i da se preseče na manje kockice, da se ostavi u frižider, u zamrzivač. Figaro je spreman da se proba. Lepo izgleda. Ako vam se video sviđa, ostavite mi like ili komentar. Pretplatite se na kanal, besplatno je.